Učenici gimnazije u Lazarevcu organizovali su novogodišnji kviz znanja koji se održao u sali Centra za kulturu Lazarevac. Učešće u kvizu uzeli su najbolji predstavnici svih odeljenja Lazarevačke gimnazije, a ideja za ovaj projekat potekla je od istorijske sekcije ove srednje škole. Ideja o samom kvizu potekla je od istorijske sekcije naše škole i profesorke Mirjane Stanišić. Zatim su i učenici našeg đačkog parlamenta prihvatili tu ideju, tako da je to ispalo jedno takmičenje u znanju i opštoj kulturi naših učenika. Učestvovali su svi od kolega koje su pripremile pitanja za ovaj kviz, učenici koji su ovde u organizaciji od redara preko voditeljki kviza i naravno glavne zvezde su naši takmičari. Zapravo ispred svakog odeljenja imamo tročlani tim. Pošto imamo 20 odeljenja, to je negde 60 učenika koji će danas učestvovati u ovom novogodišnjem kvizu. Kviz je, da, i humanitarnog karaktera, jer ćemo zamoliti sve prisutne i kolege i učenike i roditelje i ostale goste da odvoje svoj naučeni prilog za lečenje naše sugrađanke Jane Simić. Otvorit ćemo ovaj kviz rundom, kvalifikacijonom rundom za prvi razred, potom će uslediti posle kratke pauze drugi, treći, četvrti i na kraju finale. Pitanja su pravili profesori u skladu sa gradivom, tako da će mnoga pitanja, trudili smo se da budu poznata i da ne bude teško, pre svega, zato što nam je cilj da se učenici zabave, opuste i da ovu godinu završimo kako treba. Finalnu nagradu, to jest nagradu za pobednika kviza, je obezbedio Centar za kulturu, a ove ostale su obezbedili naši sponzori, tako da nagrada ima, sada ko će ih dobiti, vidjet ćemo uskoro. Novogodišnji kviz je, pored promocije znanja i kulture gimnazijalaca u Lazarevcu, imao i humanitarni karakter. Na ulazu bioskopske sale Centra za kulturu Lazarevac postavljena je kutija za prikupljanje novčanih sredstava, koja će biti uplaćena za lečenje naše sugrađanke Jane Simić.